Sušaru smo dobili, to jest moj suprug je dobio od Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Ona je zapremina 200 kg i meni je za ovo leto bila stvarno spas. Ovom prilikom zahvaljujem Kancelariji za Kosovo i Metohiju i našoj opštini, jer kako su bili kišni dani, ne bi nikako mogla da osušim kao iz ovih godina kad je bilo više sunčanih dana, tako da mi je mnogo pomogla. Dobila sam mnogo kvalitetniji suv neven i zadovoljna sam. Planovi su da se to još više asortimen tih krema poveća, da se poveća asortimen sušenih biljaka koje su lekovite, a što se tiče naslednika, tu su, sve unuke su zainteresovane i svaka od njih, Bogu hvala, imam ih. 6 unučića, 3 unuke i 3 unuka. Devojčice su jako zainteresovane. Najstarija unuka Hristina, ona često pravi kao marketing tamo, pravi reklame. Irina poznaje biljke, pomažu, Una je tu da sa bakom to nalepi nalepnice, tako da su svi, a unuci, oni verovatno će taj drugi deo posla koji sad za sad sin i muž i oni rade, tako da i čerke znaju. Kogod bude imao ljubavi prema tome, može da nastavi.